želim im zlo, želim da nestanu, da umru. On je to trpija godinama. Duboko sam uvjer da je u mog sina ušao demon. Bože, Bori, oči izletile, glava stvara iz rašetanak. Tvrdim da sam ja bio i ostao potpuno zdrava osoba. Nemojte ga samo pustiti, sam ja živ. Pa sine moj, pa što si to napravio? Jedni Filipa smatraju herojem, a drugi smatraju da je on u stvari bojica. Oni se stalo ubijao da nikome ništa. Trebali su svi reagirati. Zašto bi ja napravio tako nešto? On nije bio normalan.